Nakon šest nedelja, holivudsko suđenje decenije između Johnnya Deppa i Amber Heard je završeno u petak. Tada je počela porota da razmatra i da odlučuje ko će pobediti. U sam publicitet i popularnost ovog slučaja, najveće pitanje je zaista ko će pobediti na kraju. Pa izgleda da smo možda dobili odgovor zato što je novi razvoj događaja otkrio neke poprilično zanimljive vesti, gde smo dobili neke detalje da će Johnny najverovatnije izaći kao pobednik iz svega ovoga. Dakle, šta se tačno promenilo od poslednjeg završetka suđenja? Pa za početak radi se o tome da se na suđenju nalazi Johnny Depp, jedan od najpoznatijih glumaca na svetu, i da skoro nije bio pa ovoliko ogroman slučaj koji uključuje poznatu ličnost već neko vreme. Pored toga, radi se i o tome da ima previše dokaza koje su unele obe strane i prosto porota ne može toliko brzo da odluči. I Johnnyjevi i Amberini advokati su zaista iznali dosta dokaza i odlično su se snašli na suđenju. Ali njihov performans na sudu ne može tačno da garantuje pobednika, zato što je odluka još uvek na poroti i stvar je u tome da porotu čine ljudi različitih rasa, kulturnih porekla, sredina, čineći ovu odluku nekako više ličnom. Iako je Johnny imao nekako ubedljivije svedoke i razne priče, opet je Amber plakala i za nekoga je možda ona bila ubedljiva. Tako da je jako komplikovano. Međutim, sad su otkriveni detalji o poroti koja odlučuje. Sada znamo koliko imaju godina, koliko ima muškaraca, koliko žena u poroti koja odlučuje ko će pobediti u ovom slučaju. Ono što do sada znamo je to da ima više muškaraca nego žena, što ne mora odmah da znači da su oni sad na Johnnyjevoj strani, zato što su muškarci. Ali možda donekle znači da Johnny Depp ima veće šanse za pobedu. Pored svega ovoga, Johnnyjev cilj je, kako on kaže, da očisti svoje ime i da bude čist kod naroda. Zato je i zatražio da se celo ovo suđenje snima. Iako su Amberini advokati pokušali to da spreče na sve moguće načine, sudija je donela odluku da se suđenje ipak snima. Ako nas je internet nešto naučio, to je da pol osobe nije presudan kada imamo neke činjenice i istinu ispred nosa. A to smo upravo imali snimanjem ovog slučaja. Nismo čitali medije, već smo sami sve detalje gledali kao da smo porota. Ono što je zanimljivo je to da je sudija poslala dva člana porote kući, jer su prema pisanju stranih medija već odlučili da su uz Johnnya Deppa još pre nego što su izneseni svi dokazi. I dok svi čekamo ko će pobediti, a to može da potraje, dakle, možemo da saznamo danas, bukvalno, posle ovog klipa, a to može biti i za par dana, zato što ima zaista previše dokaza, previše svedočenja koje porota mora ono da je pročešlja zakonski, i do tada možemo da čekamo i da spekulišemo, ali su se javili neki pravnici i eksperti koji su komentarisali kako može da prođe ovo suđenje i ko možda pobedi. Recimo, jedna advokatica je rekla da je jako zeznut slučaj, jer su obe strane imale dobre advokate, dobra svedočenja, svedoke, ali nekako ono što će takođe otežati poroti je činjenica da su i Johnny Depp i Amber Heard glumci, čiji je posao pre svega da publiku natera da im veruje. Ko je bolje glumio, odlučit će porota, a svedočenja svedoka i audio-video dokazi će biti najznačajniji u odluci porote za odlučivanje o pobedi. Imati porotu od više različitih ljudi, u ovom slučaju 7, to je 9 jer imaju dva rezervna, pravi ogromnu razliku u krajnjem ishodu ovog suđenja. Mišljenje jednog od članova porote naravno nije dovoljno, svih 9 mora da se složi. Dok sudija ovo gleda sa druge strane, poznavajući naravno zakon, porota ne zna baš ništa o tome. Znači, oni su obični ljudi koji su uzeti ono iz grada, različitih krajeva, koji su potpuno različiti, i prosto njima se zabranjuju i društvene mreže tokom ovog suđenja od 6 nedelja i 100 sati. Znači, oni ne smiju ništa bukvalno da rade, ništa ne smiju sa strane da gledaju TikTok, ono, sve te ludačke videe koje izlaze, nego samo da gledaju slučaj. Samim tim što porota ne zna ništa o zakonu, oni nekako gledaju ovo kao obični ljudi, to jest kao mi. Njihova životna iskustva mogu imati uticaj na to kako gledaju na ovaj slučaj. Dakle, porota odlučuje, a vi se sigurno pitate šta će se desiti ako Johnny Depp pobedi.
To će značiti da je porota na osnovu svih dokaza donela zaključak da je Amber oklevetala Johnnyja u članku i da mu je kao uništila karijeru i glumac će dobiti novčanu odštetu od $50 miliona. Amber potražuje $100 miliona u kontratužbi i ako porota odluči da je ona pobednik, eto ona dobije novac. Međutim, porota može da odredi i manju i veću sumu koju Johnny recimo treba da dobije ako pobedi i obrnuto. Boga pitaj, vidjet ćemo, čekamo porotu sve vreme. Zanimljivo je kako američki zakon funkcioniše, čekamo 7 običnih ljudi da odluča, možda je to čak i bolje, mislim, kako se uzme, znate, možda obični ljudi vide pravu istinu, a možda mogu i da oprskaju i da pošiju nekog u zatvor. Zezno, to je to, pišite mi vi u komentarima da li mislite da će Johnny Depp pobediti, da li su na njegovoj strani ili mislite da Amber ima veće šanse. Subscribeajte se na Trending, lajkujte ovaj video i shareujte ga.